Ja bih rekao da najbolji odgovor na to, inače izvanredno pitanje, da li znamo sir, mi mislimo da znamo, ali tako, živimo, odrasli smo sa sirevima, sirevi su deo naše svakodnevnice od detinjstva, u porodici za doručak, na pijacama, u prodavnicama, vidite koliko su veliki, da kažemo, mlečne hale ili frižideri sa sirevima ili vitrine, ali neka suština je počela, da konkretno odgovorim na vaše pitanje, da li znamo, da smo se pomerili tek pre jedno 6 ili 7 godina, mi to pratimo kroz festival, kroz izlagače i kroz posetioce. Znači, mi smo se pomerili od onoga da postoje samo stari i mladi sir ili beli, mladi ili beli zreli i s druge strane kačkavalj. To smo mi poznavali do pre 10 godina. Većina stanovništva, većina, kažem, ne svi, su tako sireve posmatrali. Ili voli kačkavalj, ili voli sir, ili možda je to topljeni sir. Međutim, kako, u poslednjih nekoliko godina, zahvaljujući proizvođačima, ali i istančanosti ukusa nas, potrošača u globalu, sve su više postali zastupljeni specijalitetni sirevi. Znači, ja sam rekao, imate kozi sir u hrastovoj kori sa čubrom i plemenitim plesnima. I to ne bih umela ni da ponovim. Ja sam morao da naučim na pamet i ima dodatak, on taj profesor pravi i sa tartufima i kaže, kad mogu da nađem tartufe u prvoj kategoriji? I ja sad pomislim, ko bi u Srbiji provalio, ko bi pogodio da nisu tartufi u prvoj kategoriji, mislim, ne, to ne znam, ali to je njegov stav, kao ako nije prva kategorija sastojka, neću ga stavljati u svoj sir. Imamo već dugo sireve sa borovnicom, sireve napravljena u kozi sir u jednom mestu blizu Vrške, blizu granice sa Rumunijom, srećna koza se zove Farma, oni su napravili sir sa umešanom vini s pivom. Znači, imamo sireve sa naravno različitim travkama, začinskim biljem, vinom, na planini Rtanj, Darovi Rtnja, to je blizu hotela ovog Novog Ramonda, ta zadruga proizvodi sireve u koje je umešano vino. Dakle, on nije dodat kao, kako bi rekao, začin vino, nego je on praktično sazrio sir zajedno sa vinom. Tako da imamo te neke neverovatne ukuse sireva na našem stanovništvu, naši građani, posetioci, uživaoci, sve više se okreću tim nekim ukusima, zato što je to drugačije od onog mladog belog ili zrelog belog koje smo nekada znali. Dobro, i mi posjetimo vaš ovaj festival danas i sutra, izaberemo neke od ovih sireva koje ste nam i preporučili, dođemo od kući i sad bismo onda uživamo u svim tim ukusima i htjeli bismo nakon duž da se gostimo i hoćemo vino. Šta se sa čim slaže? Dajte nam neka osnovna pravila kratko. No, vi ste jako lepo rekli, veoma lepo rekli, vino je prva stvar koja se najbolje kaže u paruje. Mi volimo da kažemo, mi koji smo hedonisti, volimo da kažemo sljubljuje. Vino se sljubljuje sa sirom najlepše. I sireve se, ako govorimo o posluživanju na dasi, recimo, ili na plati, na tanjiru sireva, najlepše se slaže suvo voće, kao što su smokve, šljive, jezgrasto voće, prelivi, znači od voća, ali i obavezno neki orah, indijski orah, lešnik, badem ili nešto što bi nam malo taj ukus rastvorilo. U sir se obavezno posluži i neki neutralizator ukusa, ako ih ima više na tanjuru, to je obično rastić jabuke, on onda neutralizuje na jeziku receptore od prethodnog sira da biste mogli da osjetite onaj najsledeći. Ali kada govorimo ovako u konkretnom odgovoru na vaše pitanje šta se najbolje slaže, apsolutno je vino tu na prvom mestu. Sa druge strane, nam je poznato da se sir doma lepo slaže sa nekim povrćim i voćem. Recimo u paradajz salatu kada se stavi sir, tako ta salata je veoma mnogo lepša, mnogo ukusnija. Sam paradajz dobija na značaj. Dakle, mnogo bih da kažem da se slaže sa tim. I na kraju reću nešto neobično, sa čime se sirevi odlično slažu, verovali mi, slažu se sa sladoledom fenomenalno. Mi na festivalu imamo izlagača iz Beograda, on je mali proizvođač sladoleda, zanetski, umetnički proizvođenih, koji prave sireve, sladolede, ne sa gorgonzolom, ne sa kajmakom, nego od gorgonzole, od kajmaka, od parmezana. Znači, one prave i na našem festivalu će imati. I kažu mi da je najteže napraviti sladoled sa kajmakom ili od kajmaka, jer kajmak mora da bude u apsolutno najboljoj kategoriji i oni ga plaćaju koliko god im proizvođač traži, jer ako je kvalitet kajmaka dobar, bit će sladoled dobar. Mlečni su proizvodi, pa... Da, to mora da se proba. Da, apsolutno, dobrodošli ste. Znači, prvi štand kad uđete na festival sireva su degustacije sladoleda od sireva, ja vam to apsolutno preporučujem. Eto mene, čim završim emisiju. Hvala najlepše na vremenu koji ste odvojili za Radio Beograd i na svim ovim divnim stvarima. I eto, sad ćemo da se zaustavimo ovdje dok mi još malo pročeskamo, slušamo muziku pa nastavljamo dalje.